Kakav vam je vazduh u studiju? Loš. Loš? Nekom super, nekom loš. 4 do 10 puta u zatvorenom prostoru zagađeniji nego napolju. I to naročito u bolnicama, školama, shopping centrima, kod vas u studiju, obzirom da nemate ni jedan prostor. Nemamo. A ja ću vam sada pokazati kako prečišćivač vazduha može da funkcioniše. Sada ćemo videti jedan mali eksperiment. U ovu kutiju ćemo pustiti dim, tako da ispuni kutiju kao što zapravo toksične, štetne supstance ispune naš prostor, samo što ga ovako ne vidimo. A onda... Kao u oblaku da je. Može gusto da je. Izgleda kao čista magija, u stvari je u potpunosti nauka. Aha. Dobro. A sada ćemo uključiti aparat i hoćemo zajedno da brojimo da vidimo koliko mu vremena treba da prečisti vazduh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Septer Therapy Air Ion, petostepeni sistem filtracije vazduha, kao što rekuh, čiste nauka, a po mišljenju nemačkih naučnika, najbolji aparat za prečišćavanje vazduha na evropskom tržištu. Aj, dobro, mislim, nevjerovatno. Pre svega ima antibakterijski filter. Zato što si se ti sada nakašljala, bakterije su odletele čitavih 10 metara i zadržat će se 10 minuta u prostoru. I to je zapravo razlog zašto su nam bakterijske infekcije, pogotovo u ovom zimskom periodu, tako česte. 2 do 4 puta godišnje, a u dečijim kolektivima čak nekih 10 puta. Zato zapravo ima antibakterijski filter koji sprečava da te bakterije dođu do naših pluća. Jel ovo što kašlje ovde? Pali taj aparat. S druge strane, ima još jednu veliku prednost. Ima li ovde pušača? Koliko? E, što ste, ima još duplo više, nego sad neće pred kamerama. Pa, neiskreni su. Aha. Možemo eliminisati duvanski dim iz naših prostorija, zato što HEPA filter prečišćava čestice veličine do 2 mikrona, a to odgovara česticama duvanskog dima. I doduše, lekari još uvek nisu definitivno rekli svoje mišljenje po pitanju značaja pasivnog pušenja, ali i svi vi koji ste u prisustvu pušača, ako sedite samo 1 sat, to je isto kao da ste ispušili 1 cigaretu. E sad, duvanski dim možemo da eliminišemo iz naših prostorija i treba da ga eliminišemo, ali sisteme za klimatizaciju, za prečišćavanje vazduha, bez klima ne možemo da živimo, je se slažete? To je tačno, da. Zimi gremo, leti hladimo. Hladimo. Naročito u tim sistemima za centralnu klimatizaciju živi jedna bakterija koja se zove legionela i koja izaziva naročito opasne respiratorne probleme kod beba koji se, nažalost, u 40% slučajeva završavaju letalno. To. I mislim da je ovo jedan od idealnih načina da prečistimo vazduh u zatvorenom prostoru, a kada je vazduh idealno prečišćen, prolazi kroz generator negativnih iona. Da li kada ste u zatvorenom prostoru, da li osjećate glavobolju, suva usta, grlo, sve te neke tegobe koje mi negde smatramo beznačajnim, a osjećamo. A da li znate i da utiče na inteligenciju dece, na našu koncentraciju, na mentalne procese? Negativni ioni pomažu zapravo da se u našem prostoru, u zatvorenom prostoru, osjećamo dobro i da dobro funkcionišemo. Aha, u stvari, ako sam dobro shvatila, što na moju komandu neće da radi dim?
Želala je još jednom da se igra. Jes, na Zoran bi bilo neverovatno. Zaista je fantastičan eksperiment i zato su nam prečišćivači vazduha neophodni u školama, bolnicama, u svim... Mašina je upaljena, isključi. Neće ništa kad mi je mašina upaljena. Evo, isključila sam. E, hvala, sad može dalje. Sada ćemo imati još jednom ovaj čudo tehnike. Ja, stvarno, fascinantno, moram da priznam. Jeste, krajnje nevjerovatno, pogotovo što zapravo ovog vazduha postanemo svesni tek sada kada se vidi. A zapravo su sve ove častice vazduha u svakodnevici prisutne u našem prostoru. Tu. Sada, jeste, sada možemo da ga uključimo ponovo i da vidimo... Dobro, dobro. Zato što želimo da ovakav vazduh bude u svim našim poslovnim i privatnim prostorima i pre svega zato što smatramo da je bitan za zdravlje naše dece, Cepter nudi vrtićima pre svega na dvomesečno korišćenje aparat za prečišćavanje vazduha. Jo, lepo od vas. A nama ovde u studiju treba, koliki nam je studio ogroman, koliko bi nama trebalo? Pa obzirom da je jedan aparat prilagođen prostoru oko 60 kvadrata, vama bi trebalo pa jedno dva aparata. Može, evo ruke. Dogovoreno. Na mufte sam ovo uradila. Čekite.